Verifikacija profila je potrebna kako bi se unapredila bezbednost naloga u skladu sa važećom regulativom Srbije. E-uprava obavestila na svom sajtu, ali i mailom svoje korisnike koji još nisu verifikovali nalog, da je rok da to učine 1. jul 2020. godine. Verifikacija profila je potrebna kako bi se unapredila bezbednost naloga u skladu sa važećom regulativom Srbije. Iz E-uprave mole korisnike da do navedenog roka prilože validan identifikacioni dokument kako bi verifikovali profil, u suprotnom nalog će biti obrisan. Korisnici čiji nalozi budu obrisani već 1. jula mogu izvršiti ponovnu registraciju uz prilaganje validnog identifikacionog dokumenta. Evo kako možete da verifikujete profil. Potrebno je dodati na portal e-uprava na adresi www.euprava.gov.rs. U gornjem desnom uglu izaberite opciju prijavljivanje i unesite vaše korisničko ime i lozinku. Nakon uspešne prijave pojavit će vam se u gornjem delu prozor obaveštenje. Kliknite na reč adresi. Nakon toga otvorit će vam se prozor gde je potrebno da priložite očitanu, skeniranu ili fotografisanu ličnu kartu ili pasoš. Ukoliko prilažete ličnu kartu, obavezno je da fotografišete obe stranice lične karte. Nakon što priložite identifikacioni dokument, tehničkoj službi je potrebno najviše 24 časa da ga provere i da verifikuju profil, čemu će vas obavestiti putem elektronske pošte. Ukoliko vaš zahtev bude odbijen, dobit ćete obaveštenje sa tačnim razlogom odbijenja, te je potrebno da ponovite postupak do navedenog roka.